Evo ovde smo ispred kruzera, idemo da vidimo šta se dešava tamo. Pomenula sam večeras da smo u kruzeru i Darija Lukić. Darija, čao. Ćao, čao. Ovako, ti si učestvovala u reality show Prvi glas Srbije i u reality show Glas Evrope. Ili... Evropska zvezda. Sad, kad sagledaš sve to, gdje vidiš sebe? Kako dalje? Pa, iskreno, Prvi glas Srbije me zaista pomogao da prosto Srbiju i Crnu Goru upoznam ko je Darija Lukić. I na neki način to označava jedan veliki početak moje karijere. Ja, iako se već, da kažem, duže vremena bavim muzikom, to je 10 godina, ovo je u principu nešto što je meni otvorilo neka vrata i dalo mi neki podstrek da idem dalje, naravno da nadograđujem svoju karijeru, nadam se, uspešno. Konkretno, šta ti je dobro donijelo? Pa, naravno, ljudi me prepoznaju, prosto su primetili tu moju energiju i moju ljubav prema muzici, neki su do duše možda primetili da sam ja više samo kritična nego što ne mogu da prihvatim kritike drugih. Naprotiv, ja sam sebi najveći kritičar, ali u principu donelo mi je to da zaista gostujem svuda širom Srbije, pa evo i Crne Gore. Naravno, to mi je bila želja. Prosto sada se fokusiram na to da ljudima predstavim sebe u onom svetlu kakva ja zaista jesam. Tamo sam malo, da kažem, je bila sprečena da prosto neke svoje želje muzičke iznesem, ali evo, ovo je idealna prilika i meni je drago što me ljudi zovu i što mogu da gostujem i na taj način ću sebe opravdati. Kako ti zaista jesi? Pa ja sam u principu jako društvena, jesam jako emotivna, umem da odreagujem prilično, valjda zbog te neke prosto želje da pokažem ljudima da ja zapravo volim muziku, da meni muzika predstavlja život i da sam ja mnoge stvari zapostavila zbog muzike, pa i taj fakultet geografski koji planiram da završim, nadam se uskoro. Ali ja sam zaista neko ko je društven, ko voli ljude i pre svega smatram da ljudi koji se bave ovim poslom moraju da vole ljude i moraju da sarađuju sa ljudima. Kao što sam rekla, jesam emotivna, ali ja to sebi ne bih pripisala kao lošu osobinu. Naprotiv, ja volim iskrene ljude i volim prosto kad ljudi iznesu sve iz sebe. Muzika prema kojoj se ti usmjeravaš, koja je uopšte? Ja nekako volim, od malena sam počela da slušam neki soul, R&B, jazz i zaista u tome sam, što kažu, od malih nogu. Međutim, ja kako sam rođena u Bosni, a živim 20 godina u Užicu, ja sam, eto, sticam okolnosti od moje mame, slušajući kako ona peva sevdalinke i počela sam da se bavim muzikom i naravno radeći u klubovima i na gostovanjima i na veseljima. Meni je to zaista čast kad me ljudi pozovu i ne bežim od narodne muzike, ali ja sam se prosto deklarisala da volim lepu, da kažem, izvornu narodnu muziku i ono što, eto, što volim i primetila sam da se vraćaju te lepe, stare narodne pesme. Prosto sam nekako, za to sam sposobna, da kažem, i to jako lepo mogu da iznesem. Thank you.
Večeras si ovde sa Luna Bandom, saradnja sa njima. Ja već 7 godina radim sa Lunom. Luna Band Užice postoji, verovali ili ne, 15 godina. Znači, postoji duže čak i od benda Čede Čvorka Luna. Međutim, nismo zaštitili ime. Da. I prosto, to su momci sa kojima ja radim već skoro 7 godina. I moram da priznam da su oni bukvalno velika podrška i veliki oslonac i oni su me mnogo, mnogo uveli u ovaj posao. Ja sam jako mlada počela da se bavim muzikom, ali eto, prosto imala sam tu sreću da, što kaže ljudi, onako žargonski naletim na tako dobar bend i tako dobre ljude prevashodno i zaista hvala Bogu i u nastavku naše zajedničke karijere mi ćemo zajedno da se držimo. Večeras. Šta slušamo? Pa za početak ćete čuti onako dobar repertoar pop strane i domaće zabavne muzike, a naravno kako vreme teče moramo da čujemo neki dobar narodnjak, nećemo bežati od toga. Hvala ti puno. Hvala i tebi. Šta bi promijenio kod sebe? Mnogo što šta, ali mi ne može biti. Ajde, reci nam nešto šta bi. To se ne bi mogao osjetiti. A pa ne znam, dosta toga. Pa, to znam, dugi je spisak ovaj, mnogo toga, evo vidite, njih dvojica, kod njih bi mnogo toga trebalo promijeniti. Promijenio bi društvo. Pa za početak, prvo njih dvojicu bi promijenio. Možda dvije djevojke za početak. Što mislite? Evo, pitajte njih, možda ne pogledajte. Evo, sad ćemo njih da pitamo. Šta bih promijenio kod sebe, bilo psihički ili fizički? Ja ne bih ništa promijenio. Meni je lako super. Idemo u Mint da vidimo šta se tamo dešava. Za mene kad neke osobe ne misle to su kao. Poliranje je za mene kad priđeš djevojci s nekom pričom da je u stvari neistina, kapiraš, ali to je sve u stvari glupost. Kako budu situaciju? Da, tako je bilo u Cruiseru, tako je bilo u Mintu i naravno vidjet ćemo se i sutra večer. Ja ću još samo da se zahvalim Butiku Luk Montenegro koji se nalazi u Delta City.